Adme, reci Adme. Da. Adme, ti reci broj. Što nama ti je ljudi kamen. Kamen ću tu drti, kamenom. Ja ne držim moje. 079. Broj dao. Ne žurimo, nije to kako. Neće on neki. Broj dao. Jaska brojka! Pa ti ja vjerujem da broj. Jel. Da nije dao broj. Jača sa tim. On neki. Jasno. A šta ti imaš Adame ovaj kamen? Meni idu. Kako? Merhaba. Alaikum selam.